koji su idealni čajevi za prolećni umor i opuštanje? Ovako, mislim, što se toga tiče, naravno, naići ćete na mnoge savete, ali ja bih ljudima opet poručila da isprobavaju i vide što je ono što njima prije. Možda na prvu ruku bi neko rekao da se taj umor može razbiti sa nekim čajem koji ima neku dozu kofeina u sebi, jer ćete on razbuditi, a da neće... Razbudit ćete na jedan lep način, jer taj kofein u krvi se postepeno oslobađa i zato mi ostajemo nekako mirni, a opet razbudi nas. Meni pomažu takvi čajevi, ali to sam ja kao pojedinac. Tako da ja bih rekla jednostavno ljudima da isprobavaju. Različiti smo, o tome sam isto pričala ranije, nekome će recimo zeleni čaj prijati ujutru. Ja ne mogu da zamislim da pijem ujutru zeleni čaj. Meni uopšte ne prija stomak mi se bukvalno buni na samu pomisao. Ali mi zato savršeno odgovara popodne. Baš u tom aspektu gde me nekako razbudi na jedan dobar način, tu neku vrstu pospanosti, umora mi razbije. Možda će neko to postići i sa biljnim čajem. Pa ono što mi iz nekog našeg iskustva imamo sa konopljom, pričamo o njoj, ona pomaže baš dosta u tome i opušta, a opet pored toga i daje i organizmu energije, daje mu budi ga, što se kaže. Malo je kontradiktorno reći da ti daje energiju i te budi, a da ti isto i umiruje, ali ja mislim da nije. Nije, ko čaje, to normalno. Jer jednostavno, totalno je to totalno drugačije, mislim, čini mi se. Da, ali kod čaja je to normalno. Meni kad to kažeš nije neobično, jer poznato je da veliki broj čajeva te razbudi na neki način, ali i opusti istovremeno.